Zlatice, počala som sa snímaním. Áno, sám som utekal. Kde si, Maron? Ja ve Zlatice. Začiníš? Evo. A slušaj. Da pokažem tam muževima svima, napolje u svijetu, kako se pravi prava džibanica. Šta se pravi? Kako jeste... reče da se zove? Džibanica. Džibanica, okej. Okay. Budi malo moderna. Budi malo moderna. Okej. Okay. E, gleda sad. Džibanica. Ovdje imaš sira. Sjenički, kradlji. Ovo nije sjenički kradlji, ali... Mm. Ovako. Gledaj sad što uradiš. Prvo uzmeš ovaj sir, ofrlje. Po kila. Tu neđe, otprilike. Mm-hmm. Jel? Ovaj. Izgnječiš. Izgnječiš za ovu džibu. Mm-hmm. Inače, ova džiba je nešto posebno. Znači, nije ovo klasična ona gužvara koju vi spremate, vi žene koje spremate i prtljate sa njima i petljate. Uh-huh. Ovo je prava, prava džiba. Aha, a što se u čemu se razlikuje džiba od gibe? Pravim je ja. A, okej. Okay. Pravim je ja. Nešto ti je kanda ispalo iz tanjira, Zlatko. He? Dobar, aj sad nemoj sitničariti ti, ovo je odlično ovo. Ja, gospode. Ne, bi slam će me udariti do kraja. Sestro, znaš kako moja majka kaže stalno, sestro slatka, šta radiš tu? E, tako. E sad, znači, ovde, ovaj sir, preturimo ga sad ovde, ovako. Jel vidiš ovako kako se radi? Vidim. Dobro ti to ide, još kad ne bi prosipao okolo, bilo bi vrhunski. Boje ništa, Marina. Kod pravog kuhara, to je normalno, mm-hmm. Razumijem, a ovo sad malo uzmeš ovako, pokupiš i obaciš tu. E, pa jes. Sad. Tri jaja, tri. Aha. Tri. E, sada. Jedan. Dva. Tri. Tri jaja. I šta ti još treba? Treba ti još, čekaj, 3 decilitra tople vode. Jeste. 3 decilitra. A neće kiselu vodu? Šta će mi kisela? Gdje živiš ti, mano, ovo je džiba. Džiba, ovo je džiba, ovo nije, sam ne gdje ovdje decilitri. Mala je razlika među grama i... Evo ga, evo ga, našao sam. Znači, tople vode, tople do vrele. Mm-hmm. Tople vode, i... Sad to lijepo ovdje ovako ubacimo. I to vam je smesa osnovna za džibu. Možete malkice soli da dodate. Malko samo ovako. Pošto je sir slan obično, jel te? Ovo sir je obično slan i... Ne možeš morate... Možeš jedan poljubac za pošenje. Sada ćemo ovo... A će mi ona druga, ne mogu ja s ovom da miješam, imaš li unutra? A zašto ne moguš? Ha? Ne znam da mogu ja s ovom. Mogu. Pa ako hoćeš da budeš kuvarica, izvolite. Ja nisam, ja neću da budem kuvarica, ja jesam, ja sam najbolja, ja sam najbolja kuvarica na svijetu. Ko to je kuhar? Kuhar, ovaj, koji će da pokaže kako se to pravi pravo, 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 onako. Po domaćinski. Ha? Po domaćinski, ne. Ne, nego ovo je moderna džiba. Ovo je moderna džiba. Aha, no. Džiba, džiba. Gužvara džiba. Ovaj. Može sam mogu staviti šnalu, što misliš? Bilo bi lepo. He? Zlatice, bilo bi lepo. Dade mi tu tvoju šnalu. S glave. Da, tu mi daj, tu. E, to. Tako, tebi sad ne treba, nisi pred kamerom. Ne treba, tačno. E, samo dobro stegao ovako. Divno. Jesi. Divna ti je boja, jeli, koja ti je boja farbe? 28. Dobro. E, gledaj sad. Evo sad. Sad bi trebalo, jel mogu da ti sugerišem samo malo da očistiš ovu radnu ploču, jer tu treba kore da razviješ. Hajde ugasi da očistim za čas. Aha, evo. Tako. E, pogledaj sad, vidi kako je. Gledaj kako je. Gledaj kako je. Ovo ti je ka u bolnicu, ka u apoteku. Znači, e sad slušaj vamo, ovo ćemo malo da sklonimo vamo, mm-hmm. Treba nam ova tepsija, mm-hmm. Jel? Znaš je prečnik i ne znaš,
Nije ni važno, domaća tepsija je. Ma, to je tepsija koja je svaka, otkud ja znam kakve tepsije. Gle sad, gdje mi ono, čekaj, vidim, spremio sam nešto. Aha. Podmažemo malo zejtinom, da ne bi bilo šta je zejtin. Zejtin je ulje. Jel? Ovako, podmažemo malo sve to. Evako, podmažeš lijepo. He, moja ti, kako ti ovo. Ovo je najbolja snaha na svijetu, ovako u džibu ne umije da spremi, ali će sada nauči. Ali će sada nauči. E sad, gledaj sad. Ovdje ima kora za ovu gibanicu. Ovo su kore koje možda koristiš i za ove baklave, razumiješ, i sve ovo što ti radiš. Ovo je tvoje, na tvom kanalu, ono što ti tamo radiš. Razumiješ, to može i, e, sad, samo da vidim. Ova se prepolovila. Nema veze. E, ova se prepolovila. Znači, čekaj, uzet ću ja ipak ovamo ovdje dvije cijele. E, ovako. Bitno je da vam strči s jedne i sa druge strane. E, ovako. Kad staviš... Čemo, moraš vam... biti malo nežniji s tim korama. I ovam i pobeže isto, vidiš. Nema veze, nije to strašno. E, sad ću ja to drugačije. Onda ću ovako da napravim. I ovdje da strči isto. Vidiš? Mhm. I ovdje da strče isto. E. Dobro si to izveo. A znaš što? Što? Znaš što? Ovo ti je... ovo je sad nešto interno. Znaš što? Ovo ti je... Ovo staviš da ti strče, da posle, kad završimo sve ovo, znaš, uzmeš, preklopiš je ovako. Preklopiš je ovako. Zgoj, posle ćeš, vidjet ćeš posle. Ali vam sad nervira što mi strče ovako ovdje. Ne vezi, sad ću ja to da više. Gledaj sad. Dobro, šta ćeš zanjeti? E, čekaj, sad uzem ovu jednu rukavicu. Opa, ti to hoćeš da ispuštuješ i standard. Nemoj ti meni standard, molim te. Ja ti nisam bati iz Beograda, ko ti. E, slušaj sad, gledaj sad. Evo, gledam, ne mrdam. Sada. Evo, ovo me sad nervira, ovo se sad nešto zajeba. Šta si radio? Ne, pomeri tepsiju ovdje. Možeš tepsiju ovo pomeri. He? Čekaj. Ovo sam ćeo ovdje ovdje. E, s ove strane ovako. E, to. I sada ćemo... Gledaj sad. Uzmemo jednu po jednu ovu. Jednu po jednu uzmemo ovu. Kako se zove? Zgužvaš je, koru. Zgužvaš je ovako. I umočiš je u ovo. Evo. Umočiš je, ali umačite ka ljudi, pravo. A nemojte ko žene... Samo pomalo, ono, znaš. E, pa jedva ufatiš i lijepo staviš ovako. Viš, lijepo staviš ovako. E, gledaj sad. Ali, moja džiba, vidjet ćete sva što se razlikuje od obične džibe. E, gledaj sad. I opet, ovako, lijepo umočiš. I sad ćemo ovaj proces, jedno vrijeme, ovako da radimo, onaj... Ne moraš sve ovo snimat. Mislim, sad će sve isto biti par trenutaka i onda će opet da se javim da vidite šta sam vam još spremio za džibu ovu moju gužvaru. Okay. Eto. Mm-hmm. E, gledaj sad. Prava džibanica, moja džibanica, je... Šta je to, Zlatko? Šta misliš? Zlatica, šta je to? Šta misliš šta ti je? Pogledaj sad. Znaš šta je ovo, mano? Znaš šta ti ovo liči? Znam na šta... Znam šta je, ali ne znam na šta liči. Šta je? Ne znam na šta liči. Reci šta je. Čajna kobasica. Čajna kobasica, bravo! A šta će čajna kobasica u gibanici? U džibanici. U džibanici, molim te, nemoj da... E, mano, ovo je sve ono što ti meni radiš i ne daš mi mesa da stavljam, moji će svi... Svi recepti imati mesa. Svi! Makar i palačinke, jel? I palačinke, ako treba, imat će i one mesa. E sad, znači rasporediš ovo ovako. Okej. Malo natupkaš ovako. Degustaciju radiš ti, jel tako? Ne, pa možeš ti kako god hoćeš. E, i posljednje ove kore. Malo ćemo da ih raščepimo. Šta da radimo? Da ih raščepimo. Da prekrijemo kobaje, razumiješ? Gledaj, ovako malo da ih raščepimo, razumiješ, ovako, da se prekriju kobaje. E, viš ovako.
Pokupiš sve ovo lijepo. Dobro si ovo natempirao, znaš, mogu pokupiš. Ti reći. Pa, znaš, ti, mislim, Maro, ti znaš sa kim živiš, jel? Samo što ti se ja nikad ne miješam u kuhinju, ali ti znaš sa kim živiš. E, gledaj sad, ovo je otprilike, na, uzmeš malo ovako, malo tu odlomiš, malo ovdje, malo tu staviš. E, viš, otprilike, ne mora ono skroz da se prekrije, jer ćemo mi sada sa ovim da prekrijemo sve ovo. Jel? Ovako, viš, lijepo. E. Gledaj ti šta je to. Vidim divno ti je to. Gledaj ti šta je to. E sada, ovo, ove ovdje krajeve. Repove te. Možda zoveš repove kako hoćeš, možda zoveš. Bitno je samo da ovo lijepo preklopiš sad ovdje. Mm-hmm. E, i da to lijepo ovdje ovako. To. To je taj rad. To je džiba alaz. E. Ala zlatica. I sad odavde ovo ćemo još malo da pokupimo. Tako. Može malo ovako da se malo, malo da se to lijepo raširi ovako. Hm. E, tako. Hm. Tako. A ovaj... E sad gleda sad. Hoćeš neka jaja ozgoda stavljaš? Hoće, čeka sad, sad će doći to. Aj samo sad stavi kratku pauzu da skine rukavicu. Aha. Tamano ovo da malo iskulira. Evo. Evena zlatice. Ok, evo, ovaj, skinuo sam rukavicu. Najbitnija stavka je da se upali ovaj, ovaj šporet. Šporet. Pećnica. Znaš na koliko je pališ? Ko, na koliko ću da upalim? Ne znam, na koliko, to ne umijem. Na 200, zlatica, na 200. Na 200 stepeni. Jeste. I šta ću onda, koje ti ovo, šta ti ovdje šta? Te, to, te dve linije poprečete. Ove, no? Ovo jest, gore dolje. Jeste. Dobra si to uradio. Odlično. Dobra si to uradio. Znači, upalimo šporet i dok sadimo, radimo sad. Sadimo. Dok se grije, stani, aman ti Bog, stani, gdje si hakla. Dok se grije ovo ovdje čudo, aha, mi ćemo ovdje da uradimo sljedeće. Znači, uzmeš viljušku, uh-huh, i uzmeš malo, izbockaš džibu. Pazi mi na tepsiju. Razumiješ? Izbockaš je malo. Dobro. Ovako. Aha. Dobro. E, to. I onda, ovo ti je čisto da uđe malo lufta unutra, da uđe malo vazduha u... A šta će vazduh? Ha? Šta će vazduh? Da diše, da diše džiba, da diše džiba. Dobre. E, gledaj sad, gledaj sad. Mlijeka, taman koliko ima za onu kafu, onu našu tursku kafu, sjeničku, ovaj, mlijeka, uzmeš? Okej. Okay. E, sipaš mlijeka, uzmeš, makse tamo, dva jaja, razbiješ, čus, jedno, razbiješ drugo, aha, to. E, sad ovo ubutaš, aha, možeš malo soli da staviš, malo. Možeš. Malkice samo soli, malo mi pade tamo, nije bitno. E, gledaj sad, ovo sam... Divno, zlatice, ha? Divno. Nije predivno. Puno, gleda, da nije puno, malo vidim, sam. Vidim, evo vidim, cipnica. Gleda, ubutaš ovo. U onu posudu od sira. Znači, sve ovo iskoristite sada. Znači, nemo ovo da bacite, nemo ovo da prospete. Ovo je najukusniji deo sada. Razumiješ? E, gledaj sad. I sada, najbitnije, ovo džibu ćemo da prelijemo. Džibu ćemo da prelijemo od ozgo. Ozgo. Cijelu, ovako. Aha. Ne zmiješ da ona posle ovako, da ona diše ovako, da diše, da diše, da diše, da diše i miriše, i da diše, i da miriše, i da diše, i da miriše. E, tako. Dobro si to obradio. Hoćeš možda susam neki da ti dam nešto? Ja, hajde, nemovi, nemovi, te bolesne stavke, Marina, nemovi sa tim čusom. U sjenicu imate nešto, nemovi se. A sluša, a što ne reče, što ne reče, dan će vapa, evo da staju malo mesa ili nešto, ajde, susa, da mi nisi ponudilo neke trabuljage, nešto. A rukalu malo, da ti dam. E sad, ću odmah usporiti. Čekamo. Moram malo da se čeka. Koliko moram da se čeka? Dok se ne ugasi grejač. Dok se ne uradi. Dok se ne ugasi grejač. Dok se ne zagreje rejerna. Znači, sad moramo da čekamo da se zagrije rejerna. Aha. I onda kad se zagrije, onda ćemo da ga metnemo. Da ga turimo u rejerna. Da ga turimo u rejerna. Dobro. Gasi to tada. Gasi. Jednu sam stvar zaboravio. Malo zetina. Uzmeš ovako. Ozgo.
ovako malo zejtina od uzgo, uzmeš ovako malo, malo, naturaš malo, ops, jao, dobro, ode malo jao, više, nije, jao, nije strašno. Jao, jao. Nije strašno, haj, šuti, šuti. E, ako hoćete, gibanicu po marininom, ono, gdje je to sve pedantno po PS-u, sa gramažima, sa kilogramima, sa svim, onda nađete njen kanal Marinina kuhinja, a ja sam ovdje, ovo je moje i ne morate da mi dirate. I ovo nije gibanica, jel? Pa da, ovo je džibanica. Aha. To je razlika velika. Gdje ćeš to? Vidi je, vidi kako izgleda, sva će da se izjeda. Vidi je, sad ide u rernu, vidi je. E, slušaj sad. A koliko treba ti bude u rerni? Dok ne dobije boju. Stvarno? Ej, glasa. Dobro. Cus. Ćao. Hoće li to zlatice? Ne znam šta sam uradio, nešto mi ovdje neće. E, evo ga, gotovo je. Koliko bio? 35, jel? Tako. 35 minuta kasnije. Pogledaj kako izgleda. Pazi. Gdje su ti rukavice? Gdje si pošao tako? Dobro si. Čekaj. Gdje su rukavice? E, moja zlatica. Sad ćemo da jedemo džibu, ješćemo džibu, dođi čiči, da te čiče kalajše, od kolena pa naviše. Nijedna domaćica za kika i vijeka nije ovako u džibu spremila. Za kike i vijeka. Vidjet ćemo se sad za degustaciju, gdje ima još nešto da objasnim svim muževima ovog svijeta kako se ovo jede. Ćao. Maro, jesi spremna za džibu? Znaš li kakav je džiba? Znam, pazi mi na tepsiju. Znam, stani, aman ti Bog, stani. Gledaj sad kako će da je lijepo isečen, gledaj ti ovo. A da ka duša. Mogu ti reći da ti lijepo izgleda, znaš? Znam. Nije malo se hladio. Ne, ovako će, ovo nije pizza. Pa dobro, mogu si na trugle. Na trugle, jok. Znaš šta ću ja, ti, hoćeš ti da radiš degustaciju, hoćeš da jedeš sa mnom ti? Mogu da probam. Možeš da probaš, dobro. Znaš šta ću ja da uradim, ja ću sad da sjećam iz sredine ovako, ovo što ću ja da pojedem. A ti posle... A ti baš sredinu. E, a ti jedi ove druge ovaj komade, ja ću ti sjeći ove krajke, ti voliš ove krajke. Mogu, ajde. Pa nekad sam voljela sredine, moja majka je ludila što bi jela iz sredine, ali onda sam upoznala tebe i shvatila da ne možemo oboje da jedemo sredinu. E pa daću ti onda iz sredine, nije problem. I onda sam problem. Odustala. Ne, mogu ja, sad više volim okre. Gledaj. Jeste ti. Gledaj, živ ti lijep. Gledaj. A da gledaj, pogledaj ti šta je to. Ha? Pogledaj. Dobro si ovo izjela, zlatice. Pogledaj. Mogu ti reći, si dobar. Pogledaj, čekaj ovako će ti. I ući ja do tebi sad ovu skraja da izvadim. Možeš, ajde. I dobro si isekao. Ha? I dobro si isekao. Nisam još završio, sad si mi urekla. E. Maks. To je to. Vidimo se za degustaciju, samo da ovo preturim ovamo. A šta da radiš? Hoću da slikam ovo, da slikam ovo. Aj, maks.
Zdravo, poštovani gledalci. Dobro večer. Vrijeme je za istinu. Vrijeme je za džibu. Džibanica, džibanica ljuta. Pogledajte vi to. Pogledajte vi to. Mora svako da je sprema, garantovano. Kad ja mogu da je spremim, ajde, izvolite. Uzmi. Treba da jedeš. Dobro ti, ja čajem. Ti ovdje nemaš ništa puno da pričaš, ja ću da pričam. Uzmi ovo jedno. Odlično. Ajde. Nije ti vruća. Dobro ti. Znači, vrijeme pripreme... Zlatice, stvarno ti je dobro. Ljudi, ovo mu je prva. Prvi put da je on nešto... Koliko sam snimao... Napravi ovako. Koliko sam snimao recepata... Ovo mora da valja. Ovo mora da valja. Skoro je neko pitao, jel... Na drugom kanalu. Jel ti nešto naučiš dok snimamo ili samo eto stojiš tu i držiš kameru? Pa sam rekla, ne, nauči po nešto zaista, ali sad je stvarno dobro napravio. Ljudi, znači, ne možete da pogriješite s ovim sljedeći recept. Ima da padnete na dupe. Zato prijavite se na kanal, ostavite komentare, budite konstruktivni, ostaće komentari i ako me kritikujete. Vrijeđanje, psovke i to, istog momenta dobijete ban i ne možete više da komentarišete nikada na kanalu. Dobre, Zlatice, stvarno ti je dobro. To je to. Hvala vam što ste gledali još jedan snimak. Džiba je vrhunska. Ćao, do sljedećeg recepta. Šta? Džiba. Džibanica ljuta. Jedan veliki pozdrav. Ćao.